Država neće dozvoliti nasilno rušenje poretka. To je saopšteno nakon nedavne sednice Biroa za koordinaciju službi bezbednosti. Kakva je trenutna bezbednostna situacija u Srbiji? Ima li rizika od eskalacije u južnoj pokrajini? Šta će se dešavati u Beogradu, a šta na severu Kosmeta? O tome razgovaramo sa šefom ovog biroa, Ivicom Dačićem. Gospodine Dačiću, dobro jutro i hvala vam što ste moj gost. Hvala vama na pozivu. Nakon nedavnih incidenata pred Skupštinom grada, vi ste predsedavali sednicom Biroa za koordinaciju službi bezbednosti. Tada ste izjavili da država neće dozvoliti nasilno rušenje poretka. Šta to znači? Da li preti rizik od takvih pokušaja? Pa znate šta, mi... Nama je obaveza da analiziramo, i mi to redovno i radimo, analiziramo bezbednostnu situaciju u našoj zemlji. Taj biro i postoji da bi koordinisao rad službe bezbednosti, da budem precizan. Reč je o bezbednostnoj informativnoj agenciji, vojno-bezbednostnoj agenciji i vojno-obaveštenoj agenciji i o svim njihovim saznanjima koje se tiču mogućih rizika koje su vezane za mogućnost ugrožavanja bezbednosti, života i imovine ljudi i uopšte imovine Republike Srbije. I mi smo, analizirajući celu ovu situaciju, pošto to nije nova situacija i za to su postojale najave još od ranije, zaključili da i pored svih ovih izazova koje postoje i pored tih događaja koji su bili gde je došlo do nasilnog upada u Skupštinu grada, pokušaja nasilnog upada u Skupštinu grada Beograda, koja je jedna od važnih državnih institucija, što predstavlja praktično rušenje, pokušaj rušenja državnih institucija, a samim tim rušenja ustavnog poretka ove zemlje. Pri tome nikada i nijednim gestom ne osporavajući pravo ljudima da izražavaju svoje politička mišljenja, da, znači, deluju politički, da pozivaju na okupljanja, ali sve u okviru granica zakona i aktualnih propisa. U tom pogledu smo i analizirajući tu situaciju zaključili da i pored svih tih rizika da je bezbednosna situacija stabilna. Šta to znači? Da na nivou cele Republike Srbije, znači ako gledamo čitav taj kompleks problema, da je ta situacija stabilna, ali da i dalje prijeti ta mogućnost da se ponovo organizuju i da i ta mogućnost stalno postoji. Imajući u vidu namere da se deo ovih opozicionih grupacija predstavlja kao žrtve, a samim tim pokušavajući da izazove reakcije državnih organa, pre svega policije, kako bi se predstavljali kao žrtve, pri tome naravno očekujući i podršku inostranog faktora. Tako da, eto, kada pogledate sve to, vidite da je to, znači, to su neki rizici koji postoje u ovom trenutku. I pozvali smo sve na mir, na suzdržanost i na rešavanje svih pitanja putem državnih institucija. Da, ali kad ste već sve to pomenuli, predsjednik Vučić je juče ponovio da su neredi u nedelju bili ranije isplanirani. Da li ste na sednici biroa razmatrali ko je planirao te nerede i koji strani faktori stoje iza toga? Pa ne mogu da... Mi nikad nismo rekli da stoje samo strani faktori. Znači, ovde sigurno da strani faktori ne bi mogli da sprovedu sve to bez nekih nosioca i nosilaca koji su ovde na političkoj sceni. Znači, bilo je takvih najava i ranije, bilo je takvih najava i u toku ovih nekoliko dana posle izbora, bilo je i direktnih poziva iz inostranstva, tako da to nije, naravno, priča o kojoj, nije tema o kojoj treba da se priča na ovakav način, već treba da se time bave nadležne državne institucije. Ono što je sigurno, kao što sam rekao, da je policija je bila relativno suzdržana, imajući u vidu da to da su oni nekoliko sati stajali izloženi napadima i da je njihova reakcija usledila tek nakon napada gađanjem tim kockama, kamenim kockama i tako dalje. Da, upravo gledamo to o čemu vi govorite. I da je do tog trenutka je bila relativno suzdržanost. A čak i kada je intervencija počela, ona nije bila toliko širokog obima i intenziteta da
da je moglo da izazove neke ozbiljne posljedice kad je reč o tim napadačima. Mislim, kad je reč o ljudima koji su, eto, na kraju krajeva, koji se i zovu kao koalicija protiv nasilja, a primenjivali su nasilje i povredili 8 policajaca tom prilikom. Policija će i dalje tako reagovati. Oni imaju taj nalog da budu suzdržani, ali da naravno se strogo primenjuje zakon. Isto tako se očekuje i od tužilaštva da se primenjuje zakon, odnosno da nema povlačenih ljudi bez obzira na političke funkcije. Kakva je bezbednosna situacija na Kosmetu i da li postoji bojazan da bi Priština mogla da iskoristi ovu situaciju u Beogradu i da neopaženo radikalizuje situaciju u južnoj pokrajini? Pa oni to inače rade već godinama unazad i može se reći da postoji stalno ta neka sinhronizacija između događaja na unutrašnjoj političkoj sceni i onoga što Kurti radi vezano za srpski narod na Kosovu i Metohiji. Tako da i ovom prilikom će sigurno pokušavati da dođe do nekih novih incidenata, do eskalacije i do pokušaja da se onda dođe ponovo do neke deeskalacije. I da se sve tako vrtimo u krug i da on non stop optužuje Beograd za opstrukciju. Mislim da svima treba da bude jasno da Beograd je taj koji, da je Srbija ta koja je konstruktivni faktor u svemu ovome, da je reč o tome da svim ovim merama, svim ovim aktivnostima Prištine, svim odbijanjem realizacije onoga što je potpisano još pre 10 godina, dovodi se u pitanje kredibilitet same Evropske unije kao institucije koja treba da izvrši medijaciju u dijalogu. Ako imate takvo jedno bahato ponašanje koje kaže da ih nije briga šta je potpisao Tači i da oni ne žele da sprovode to što je potpisano prije 10 godina, i ako to međunarodna zajednica to prećutkuje i ako prelazi dalje, i ako se onda pokušava da se uvedu neke nove teme koje bi praktično označavale neku dalju etapu u dijalogu, onda mi stvarno nismo spremni na takvu vrstu ucena i zato je i bitno da se kaže da Srbija bez obzira na sve one ove, neću reći krize, ali bez obzira na sve ove proteste koji se dešavaju, koji se i dešavaju da bi se oslabila pozicija Srbije, da će Srbija i dalje imati čvrst stav kad je reč o nacionalnim i državnim pitanjima. Tu nema odstupanja i nema odustajanja od naše državne politike. Jel mogu protesti da oslabe poziciju Srbije? Pa oni svakako to već rade. Zašto? Zato što samim tim, znate, kada neko gleda iz inostranstva te slike, kada još gleda i tekst koji je verovatno upodobljen tome da odgovara nekim stranim faktorima, vi vidite da taj čovjek koji bi to gledao sa aspekta možda interesovanja da investira u našu zemlju, sigurno neće imati baš blagonaklonu. Da, ali svuda u svijetu se dešavaju protesti. To je tačno. Svuda u svijetu. Jedini gdje se ovakve stvari desu. Da, apsolutno se slažem sa vama, ali ovde je računa se na to da Srbija kada ima nestabilnost, da onda ona nije jaka da odgovori na takav jedan način na sve pritiske koji se očekuju. A šta se očekuje? Očekuje se naravno da u januaru, februaru, pošto evropski organi, evropske institucije imaju određene ograničenja koje se tiču izbora u Evropi, znači u okviru Evropske unije, da vi vidite da će se verovatno negde u februaru mesecu izvršiti ta koncentracija pritisaka kako bi se što više uradilo na planu Kosova. Pritisaka na nas. Jer onda se pritiče na nas, da. Zato što institucije praktično posle prestaju da rade dok se ne završe izbori u Evropskoj uniji.
Tako da taj period koji nas čeka, sigurno da bi bilo dobro da ga dočekamo u eri političke stabilnosti. To znači da imamo konstituisane državne organe, da imamo definisanu političku većinu koja je, se nadam da će biti na svim nivoima. Hoćemo li imati to sve? Pa ja se nadam da će tako biti. Sigurno kad je reč o republičkom nivou, tu sigurno nema nikakve dileme. Kad je reč o gradskom nivou, nadam se da će se tu i tu pronaći određeno rešenje, jer ne znam zašto bi se išlo na izbore ponovo, kada se u stvari i ide na izbore, da bi se odlučilo o tome ko će biti u nečije ime u nekim organima vlasti. Znači, vi ste sada, ako ste dobili mandat, onda ga treba iskoristiti. U tom pogledu mislim da bi to bilo samo gubljenje vremena. Jasno. Tako da se nadam da će i tu biti parlamentarne većine, da će biti odborničke većine, isto tako mislim i na nivou Vojvodine i na nivou lokalnih izbora. A neki izbori koji slede jesu oni koji su najavljeni, to su ti redovni lokalni izbori u opštinama u kojima oni nisu održani prevremeno. Ako se vratimo priču o Kurtiju, Kurti je također optužio Petra Petkovića da stoji iza organizacije Civilna zaštita na severu Kosmeta, iako je ta organizacija rasformirana pre nekoliko godina. Zbog čega Kurti sad tako olako iznosi pa dokazive da kažem jednu stvar. Znači, to je Kurti, oni polaze od toga kao da je Kosovo nezavisna država. Oni polaze od toga kao da niko ne zna šta se sve dešavalo svih ovih godina. Pazite, oni mogu da govore za Radojičića ili za nekoga drugoga da je terorista. Mogu da govore. Ali znate šta? Nije rukovodstvo iz Prištine došlo iz Akademije nauka ili sa Tibeta, nego je došlo iz šume. Došlo je iz uniforme. Sa njima to su bili teroristi koje je čak i Amerika označavala kao teroristička grupa OVK. I šta se onda desilo? Onda su Holbrook i ostali seli sa njima, sjećate se onih slika. Sedeli na podu sa njima, po njihovom albanskom običaju, i s njima razgovarali. Pa što nisu seli sada sa Radojičićem? Nego sada izmišljaju, sada su to teroristi. Da, kad su Srbi u pitanju, onda su to teroristi. Tako da to su ti dvostruki aršini, kakva civilna zaštita, to su sve organi koji su, kao što znate, to su sve organi koji su, kao što znate, doživjeli određenu transformaciju da bi se formirala zajednica srpskih opština. Znači, ovdje je reč o prevari koju su napravili. Znači, mi smo inače išli na Briselski sporazum sa namerom da se institucije Srbije pretvore u institucije srpskog naroda na Kosovu i Metohiji kroz zajednicu srpskih opština. Oni to nikad nisu uradili i sada, naravno, pokušavaju da sve to legalizuju kroz ovakve izjave kao što Kurti daje. Ali neće se oni smiriti, ništa njih ne zadovolja. Neće ih ništa smiriti dok ne postanu članovi Ujedinjenih nacija. Znaju oni šta je suština. Zato mi treba da gledamo šta je suština. Suština je bilo kakvo de facto ili de jure priznanje i članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama i drugim specijalizovanim agencijama u okviru sistema Ujedinjenih nacija. A do toga siguran sam neće doći. Juče ste uputili saučešće povodom smrti Šojblea, kog ste okarakterisali kao čoveka koji je obeležio nemačku i evropsku politiku prethodnih decenija. U čemu se ogledao njegov značaj? Istakli ste da ste imali čast da blisko sarađujete sa njim. Priča se da je i on vas uvažavao i kako je izgledala ta saradnja? Pa nekako se to zadesilo da smo obavljali slične funkcije. On je inače bio veoma poznata ličnost i veoma cenjena ličnost u Nemačkoj. On je bio žrtva atentata pre više decenije i od tada je bio nepokretan. On je bio invalid, ali je i dalje imao aktivnu ulogu na političkoj sceni i mi smo zajedno bili ministri unutrašnjih poslova. Znači, to je bilo u vremenu od 2008. do u narednih nekoliko godina. I imali smo više bilateralnih susreta i moram da kažem da je on tada dao nalog da bolje sarađuju Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije i Nemačke,
da smo imali određenu i materijalnu pomoć i pomoć kroz razna vozila, kroz tehniku, kroz sve ostalo. A kasnije je postao predsednik parlamenta, a ja sam postao predsednik parlamenta i sećam se poslednji put kad smo se videli, tada je već raspušten parlament i on je napravio izuzetak i bila je inače već korona, ja mislim, su posljedice korone, izbori i sve ostalo. I on je napravio izuzetak i primio me u tu posljednju. To je bila posljednji radni dan Nemačkog parlamenta pred izbore. I zato sam, inače on nije bio samo to, bio je i na drugim mestima, bio je meni poznato i ministar financija i sve ostalo, jedna značajna ličnost na nemačkoj političkoj sceni. Kada ste se nedavno prvi put nakon izbora sastali s predsjednikom Vučićem u Beogradu na vodi, on je kazao da je vaš naredni sastanak na vašu molbu, da će vaš naredni sastanak biti održan u kasnim popodnevnim satima. Da li je došlo do tog susreta i što u kasnim popodnevnim satima? Ne volite da ustajete rano za razliku od predsjednika? Mene to su on šali da je taj sastanak bio mnogo rano. Ali ja u suštini, to je možda nekada bilo zato što tad sam bio i mlađi i sada više, sada i ja ustajem ranije. Ali to je mala šala na to da ne radim ujutru sastanke nego popodne. Ja inače, takav mi je bio ritam, najviše radim noću. I to mi je nekako, to sam navikao još od malih nogu i od vremena škole i fakulteta. Svi kažu, Minervina sova, sova mudrosti, ona poleće u ponoć. Pa dobro, ima smisla. E, kad smo već počeli tako da pričamo neke privatne priče... Ja sam ministar spoljnih poslova. Znate, problem je s kim radite. U 7 ujutru zaista nemam s kim da radim. Jeste. Zato što morate da sarađujete sa nekima koji su... Niko vas ne pita dok li traje to radno vreme, zato što te vremenske zone su različite i onda morate... Praktično celog dana tu nema odmora. Budući da... Ali nije se desio još taj sastanak što ste me pitali, zato što ima to vremena za to. Sada smo se bavili, nažalost, nekim drugim temama kao što je pitanje bezbednosti. Dobro. Budući da vas prati glas da ste gurman, jeste li stigli da pogledate naš novi kulinarski show? Pa nisam, to ste mi vi skrenuli pažnje, morat ću da to pogledam. Pa ja volim, naravno, da volim kao i većina građana. Znači, volim da pojedem nešto što je vkusno. Ali nisam baš pristalica nekih svetskih trendova. Nekako mi je lepše ovo naše. Domaća hrana. Domaća hrana. Ono što je također interesantno sad kod vas, to je da vam je ćerka postala punoletna. Jeste. Evo, sinoć je baš bila, znači to se sinoć je ozvaničeno, jer je 27. decembra bio njen 18. rođendan. Ona je, evo vidim da je na slici, to je kad je osvojila srebrnu medalju na svetskom prvenstvu u latino plesu sa svojim plesnim klubom Vračar. Mislim da su oni čak bili gosti ovde kod vas na vašoj televiziji. I ona je sinoć isto imala program. Da. Ples. Stvarna lepotica, nismo često u prilici da je vidimo. Pa ne samo to, nego ona je samosvojna ličnost i bez obzira na ove godine, na to što tek juče napunilo 18 godina, nekako mi se čini da je ona još odavno postala samostalna i punoletna. Jeste imali neki savjet za nju? Da studira fakultet, ne političkih nauka, nego organizacijalnih nauka. Što me iznenadilo, nisam očekivao, ali eto. Nisam očekivao da će da se bavi tom vrstom posla. Pa zašto niste? Pa ne znam, ja nisam isto... Znate, moja generacija je drugačija. Moja generacija nije rasla u eri, u tehnološkoj eri. Znači, u smislu inovacija. Nisu postojali mobilni telefoni, nije postojala prva televizija, nije postojala, znači, čak se retko ko od nas se seća 18. rođendana. Drugačije je bilo vreme.
drugačije je bilo vreme i drugačije. Ja želim njoj sve ono što možda ja u životu nisam imao, a to je da neki mir, da joj se omogući da se bavi svojim poslom, da nema zlobnika. Želim joj da nauči da razlikuje dobro iskrenost i poštenje nekih ljudi od pokvarenosti. Jeste li učili tome? Pa ja se nadam da je uz mene ovako, slušajući sve ono što radim, da je mogla neke stvari da shvatim. 1. januara je vama rođendan. Eto, samo četiri dana razlike. Pa to sam bio malo žao. Bilo mi je žao što nismo rođeni istoga dana, ali eto, ona je požurila malo, tako da je rođena 4-5 dana pre. Ali smo isti znak. Kako će izgledati proslava vašeg rođendana? Slavite rođendane? Nema te proslave, zato što to je, ja sam više mator za te vrste proslava, osim kad su neki jubilarni. A ovo je 58. Pa 60. ćete praviti. Pa ne znam, verovatno. Znači, 58. 1. januar, uglavnom, znate šta, 1. januara i nije dan baš za proslave. Zato što se slavi 31. i doček nove godine, a 1. januar je više ovako za porodično okupljenje. Gospodin Dačiću, hvala vam što ste bili moj gost ovoga jutra. Hvala vam, želim svima, naravno, želim svima srećnu novu godinu i sve praznike koji tu, pre svega, Božić. I 14. januara je Srpska nova godina, pravoslavna, odnosno nije pravoslavna za ceo pravoslavni svet, i to tako volimo da kažemo, ali mi zajedno sa Rusima obeležavamo 14. januara, a ja pravim tradicionalno novogodišnji prijem za strane, za diplomatski kor. Ne pravim za 1. januar, nego pravim za 14. Pa lepo. Hvala vam još jednom na gostovanju.